kako je zadovoljno ovom pesmom? Strino ove pesme, zapravo jako sam zadovoljan, hvala svim slušalcima moje muzike što su prepoznali kvalitet i što smo evo ovim nastupom dokazali koliko smo jaki. Večeras je bilo puno, a ne može biti punije. Šta ti kažeš o tome? Jako mi je drago, stvarno mi srce puno kada vidim da velika količina ljudi peva na sav glas moje pesme. To je jednostavno organska ljubav, to je nešto ne može se kupiti, tako da ponovo hvala svima od srca. Kako komentarišeš novu Breskvicinu pesmu? To me interesuje. Dobra je pesma, sviđa mi se, nemam šta drugo da. Prva je u treningu, kako je to? Pa nije više u stvari, ja manje prva. Druga je, ali bila je prva. Bila je prva, realno zaslužila je prvo mesto, ali eto, treća pesma, a manje izašla Rasta, jednostavno. Ja sam se radio uživo intervju, je li istina sve ono što je rekao u intervju? Nije. Da je autobiografija, da je uđelo. Nije. Stari kao da se me varuju, to stvarno ustajem tačku na to. Nema veze s vezom. To je jednostavno vjerojatno neka umetnička sloboda koju je on i njen tim, koju su oni i njen tim sebi dozvolili. Ja to razumem, to je sve marketing trik, ali eto, ja se ne bavim takvim stvarima. Hvala vam što svi slušaju moje pesme.